Da bi jedan sistem funkcionisao, generalno ako govorimo o bezbednosti saobraćaja, nekoliko stvari treba da ispunimo. Na prvom mestu treba da imamo stabilan izvor finansiranja. To nam je zakon o bezbednosti saobraćaja omogućio. 30% od naplaćenih novčanih kazni se vraća lokalnim samoupravama na teritoriji koje je prekršaj napravljen. Zatim, druga važna stvar jeste da stručni ljudi postoje u savetu. I treća i negde najvažnija stvar, to nam iskustvo iz drugih lokalnih samouprava pokazuje, da na čelu lokalnog saveta bude čovek koji je gradonačelnik, odnosno predsednik opštine, i evo, upravo takvu situaciju imamo i u gradu Zaječaru. Ja verujem da ćemo u narednom periodu mnogo dobre stvari raditi u Zaječaru, a naš zajednički cilj je spašavanje ljudskih života, smanjivanje posledica u saobraćajnim nezgodama.